Zdravo ljudi, Gagi ovde. Završio sam sezonu 2016, ubedljivo najuspešniju u istoriji kluba. Imam mnogo toga za reći, ali ću se potruditi da budem što brži. Biću brz kao oni tipovi što reklamiraju one lekovi preparate na TV-u kada u poslednjih 5 sekundi kažu, ne znam, izgovore milion reči. Uglavnom, znate da sam prošle sezone završio drugi i plasirao se u Azijsku ligu šampiona. Dobio sam jako tešku grupu sa Guangzhouom iz Kine, Šimicom iz Japana i Central Coast Marinersima iz Australije, koji su inače i aktualni prvaci Azije. U prvom kolu sam tukao Guangzhou sa 1-0, strelac je bio Seo Myung-won, moj prvi strelac zlatna kopačka Azije, ono, devetka, u stvari nosi broj 28, živim sam, tako da, dobro, ne veze, moram da mu dam devetku. Šimicu je tukao 1-0 Marinerse u gostima i tada se već moglo naslutiti šta će se desiti na kraju. Dobio sam 2-1 Central Coast Marinerse u drugom kolu, iako nisam služio pobedi, bili su bolji, ali jebi ga matori, pobeda je moja, 3 boda se ostala u Koreji. Šimicu je tukao 4-0 Guangzhou, znači nisam mogao da verujem, ali znači šta, Guangzhou vodi okuka, tako da je sve moguće. U trećem kolu sam tukao Šimicu 4-1 u gostima, apsolutno zasluženo, imao sam 14 šuta, oni 5, i tu je ponovo briljirao Seo sa 2 pogotka, a Central Coast Mariners su remizirali sa Guangzhouom 0-0. U četvrtom kolu sam igrao 2-2 sa Kinezima kod kuće, mogao sam da izgubim pošto sam dobio crveni karton u 35. minutu. Cleo je igrao za njih zajedno sa Barriosom i Konkom, strašan, ti imaju mnogo para, ali eto, nije se posvećio, završili su grupu sa skoro 0-2-4, što je sramota, velika, velika, velika sramota. Gde sam stao, peto kolo, ali tako? Da, peto kolo, izgubio sam kod kuće od Šimicua sa 3-1, može se reći nezasluženo, imao sam više šuta, dobro, oni malo jači posao, egal tekma, dobro, ne ves, šta se radi. I posljednji kol izgubio sam u Australiji sa 3-1, neki tip mi je dao 3 gola za 20 minuta, poludao sam i oni su imali, dakle, 6 šuteva, samo ja 8, ali eto, jebi ga, nisam uspio ni boda izvučem. I završio sam na drugom mestu sa skorom 3-1-2 i ono, ostvario sjajan uspeh. E sad, problem što sam ja u gonima sa financijama, to ću kasnije kažem, nije bitno. E sad ovako, šta je dalje? U osmini finala sam igrao protiv Melbourna, 0-0 je bilo u prvom meču, Melbourne Heart, nije Melbourne Victory, 0-0 je bilo u prvom meču u Australiji, oni su imali samo 2 šuteva, 6 šuteva, ono, mislim, katastrofa, bilo samo 2 highlightsa. Kod kuće sam dobio sa 2-1, a pobednički gol postigao je, pobedonosni gol postigao je Seo Myung-won u 89. minutu, dakle, čovek ubija. Četvrt finale, Šimicu S plus, stari poznanici, 1-1 u Japanu, opet neka, da kažem, egal teko, možda sam ja bio malo bolji, ali eto, dao se gol na strani, što znači dosta, a kod kuće sam ih pa ponizio, demolirao kako god, sa 3-0 i ponovo Seo dao gol, znači čovek je car. U polufinalu, jebem u mater, polufinale, izvukao sam Šangaj, nisam imao sreće, to je bivši drugi klub. Na strani sam izgubio sa 2-1, jebi ga, mislim šta ja kažem, bili su bolji, eto, namestilo se. A, inače, pre toga su mi se povredili Ohirozi i Kokišo, kako se već zove, kao što vidite nisu uopšte bili u timu i, eto, na kraju sam izgubio sa 2-1. A, kod kuće nisam uspeo da ih pobedi, nisam uspio da dam još koji gol i ispao sam, iako sam bio, kao što vidite, dosta bolji. Ništa, došao sam do polufinala, što je veliki, veliki, veliki uspeh i prezadovoljan sam, ali eto, ostaje žal što nisam prošao u top finale, ko zna šta je bilo tamo, ali šta se radi. E sad, liga. Završio sam prvi i to dosta ubedljivo, iako pre recimo 10-15 kola to nije mogao se nastaviti, mislio sam da će Žombok da uzme titulu, jer su imali dosta dugo bod, 2 više od mene, malo smo se klali tamo vamo, ali su oni posle ušli u neku seriju poraza, evo da vidimo fixtures, da, dosta dugo nisu mogli da pobede i gubili su neke tekme, šta ja znam. I na kraju sam eto završio na prvo mesto, svoj sam prvu titulu u istoriji kluba, vrlo, vrlo ubedljivo i prezadovoljan sam zbog toga.
najbolji igrači su bili, samo sekund, evo vidite, na primjer, koji su najskuplji igrači kod mene. Najskuplji svakako Seo Myung-won, špic, 45 utakmica, 38 golova, strašna sezona za njega. Volite samo kako su mu skočile ocene. Composure sa 6 na 14, imao je 6 kada je došao kod mene u januaru 2013. Second of the ball mu je 19, dakle neke stvari su mu se zaista ono popravile nenormalno. Finishing je imao 6 kada je došao, finishing je imao 14 kada je došao, a off the ball 13. Mnogo je napredovao, čak je postao sada i reprezentativac, podigla mu se cena, a traže ga neki timovi poput Lacija. Pa možda je tu uzeo neki dinar za njega. Mohamed Demirci, evo, stamina mu se popravila, imao je staminu 6, sad ima 11, tako da je u stanju da odigra dve tekme nedeljno. I eto, to je dobra stvar, definitivno, i ne znam sada hoće li ostati kod mene sledeće sezone, vidjet ćemo. U stvari, ne znam ja da ću ostati u klubu sledeće sezone. Dmitri Korkiško, eto, povredio se čovek, i mislim ovo zadnje loža, čini se. Od 2 do 4 nedelje još je out, ali to sad nije ni bitno, završila se sezona. 32 utakmice, 12 golova, 18 asistencija, 7-4-7, svaka mu čast, ali eto, jebi ga. Nije mogao da igra protiv Šangaja. Shin Hyun Suk, štoper, on je stigao, da, on mi je došao na, da, on mi je došao i na free na početku sezone, delo je dosta dobro, domaći igrač, tako da će i sledeće sezone biti tu, ako ja budem tu ponavljam. Hwang Yun Ho, još jedan štoper, sasvim dobar, i on je stigao od njega, znate, pokazao sam ga, stigao je prošle sezone za džabe. Ove sezone je igrao odigrao dosta utakmica, mislim neki čak igrao i na nekim njemu stranim pozicijama, ali tako. Da, igrao je DR i DLA kad je bila frka, kad nisi imao druge opcije. Pa to je ovo. Samo da vidite selection, šta se dešava, statistika, vjerojatno vas to zanima, golovi i ostale stvari. Ovaj momak je zanimljiv. Imao 18 godina, dovolio sam ga isto za džabe, pošto ja nemam svoju školu, tako da sve što uzimam za džabe. Jedini transfer koji sam ja platio, znači je bio Seo Myung-won, za njega sam dao 6.000. Znači to je sam novac koji sam potrošio za sad, ako ne računamo naravno plate koje nudim ovim free agentima. Eto, šta još da kažem, da, Shirazel, mislim se tako, Shirazel, ja mislim da jeste, on je dobar dečko, on me je pitao koje formacije prolaze u Aziji i kako igraju timovi u ligi. Timovi uglavno igraju 3-5-2 ili 4-3-3, Žombok na primjer igra 4-3, Seul igra 4-3, veoma su uspešni, Suwon igra 4-3, Pohang, još neki timovi peglaju 3-5-2 ili čak 3-4-3, pa je protiv njih mnogo lakše igrati na kontre preko krila tamo vamo. Ja sam igrao prve i druge sezone najčešće 3-5-2 ili 3-1-4-2 ili 3-6-1 sa trojicom pozadi, ali pošto sad nemam neke dobre VBRL-ove i to, već sasvim solidne bekoje, odlučio sam i naravno dobra krila o Hirozea i Korkišova. Kako se zove? Da, Korkiško. Odlučio sam da igram 4-3-3 sa krilima, ovo u suštini moja najomiljenija formacija, i gledao sam da izvuče maksimum od Ohirozija, Korkišova, ovoga Seova i kako ime, Demirčija. Evo i kako izgleda timske instrukcije, znači balans, kontrol, kratki pasovi, kreti pridom, to sam ranije držao na more discipline, da li sad već imam onako, da kažem, solidnu ekipu, mogu da držim default, uvek igram press more, da li igra counter ili šta već, znači ja volim kad moji igrači grizu i kada to ima logike, kada nema, jednostavno, ne volim kada bulje u igrače i ne rade ništa. Tackling je default, zonal marking, drill crosses, ma sam to čačkao, na primjer, vidite. Nisam nešto mnogo menjao ove, jeben ti mikrofon, ove player instructions. Evo vidite ovako, na primjer, advance forward, ovo su njegove instrukcije. Seo je dao dosta gola s ovim instrukcijama, prvi mi je bio poacher, pa sam posle ipak uključio malo taj roaming, smanjio sam u crossball i long shots. Niko u mojoj ekipi, ja bih znao, nema long shots. Niko, ni sometimes nema.
Winger instrukcije su, da kažemo, defaultne, s tim što ima run for deep na sometimes i long shot na rarely. Cross chain drži mixed, držao sam po defaultu near post, ali nije dao dobre rezultate, pa sam stavio mixed i delo je dosta, dosta bolje. Pogotovo kada je MC box to box. E sad, nekad držim true ball sam sometimes, ali ipak preferiram da bude na often. On ima taj roaming i može da ode i tamo iz drugog plana da se ubaci i da postane gol. Demirči ima klasične instrukcije, dakle default instrukcije za advanced playmakera i Demirči je odigrao sasvim korektnu sezonu. Poslije da vam pokažem njegovu statistiku, u stvari mislim da sam pokazao, nema veze. Imam i anchor mana, znači neki tip ono da stoji tamo pozadi, da bije, da ne pita, ono, da ne traži loptu, da ne fantazira. Fullback jeste atak samo zbog mentaliteta što drži run for deep na sometimes, ali imaju crossball na often i on cilja centru, centar, znači sredinu i gađa ovoga špica. Iako ja nemam dosta asistencija, ali se dešava na primjer da moj back centira i da se lopta odbije od neko, ne znam ja koga, i onda nekako neki čudom dođe do mog špica ili do moje krila i oni zabiju gol. Jedna stoper mi na cover, a drugi na defend. Ostale formacije koje džuskan su 4-2-3-1 deep, mada to je bilo 4-4-1-1, pa sam ja onda nešto prebacio 4-2-3-1. Ovo je bukvalno eksperiment, ovo je neka eksperimentalna taktika. Ne igram 4-2-3-1 deep, ono, skoro nikad, nego aj kao rekao da probam šta ja znam i ispalo je ono ok. Ali ne vjerujem da ću da se zadržim na ovome. I posljednja formacija koju džuskam i to je na strani, kad hoću da se zaštikam, 4-1-4-1 ili 4-5-1, kako je vama lakše. Ništa, to je to. 26. novembar je 2016. Ne znam da li ću ostati u klubu, ostvari se veliki uspeh, idem opet u Ligu šampiona, ali ukoliko se otvori mesto u nekom jačem, pre svega moćnijem finansijskom klubu, ja ću pređen tamo, odnosno ja ću da apliciram. Financije su katastrofalne, u minusu sam 2 miliona, tako da ću možda, ukoliko ostanem, prodati Demirčija ili možda Ohirozi. Došao Ohirozi izlazi iz povrede, tako da teško će ga neko tražiti, ne vredi koliko Demirči, tako da ukoliko bude morao da biram među Demirčija i onoga Seova, Demirči će da leti, zato što je ovaj Seo domaći igrač i sviđa mi se jednostavno, čini se da sam ga dobro za 6 euro i sad vredi 1,6 miliona, mislim, to je sjajna stvar. Ništa, to je to. Čujemo se kasnije, budite pozdravljeni.